Evo ljudi, evo su Daki Games HD, danas ćemo igrati malo Color Switch. I u ovoj epizodi smo igrali Color Switch, a ja hoću još jedan put da igram. Bio sam da instalirao Color Switch, pa sam se predomislio pa ponovno instalirao. Malo sam se još uvežbao. U ovu igru. Ljudi, izvidite za onaj lag u snimanju, lagovalo mi je u snimanju. U snimku mi je lagovalo. Ali verovatno će biti bolji. Ej, jao. Ljudi, prvi rekord bio 11, skor je bio 11, sad sam malo gori zato što nisam 2 dana igrao. Ali dobro, popravit ću se ja, doći ću u tu foru. Nešto se desilo. Ne znam šta. Dobro, vratio sam se u igru. Ponekad počne da mi ide baš da igram. Dobro. Pa izgled nije baš nešto jednostavno su napravili u igru. Ilke 55 i Ice Fred i oni imaju ovo i oni snimaju. Snimat ćemo zajedno GTA 5, doći će oni kod mene pa ćemo snimati sa 2010. Ej, sad sam da jedan pao ljudi. To je malo smiješno, da jedan baš toliko. Ponovno sam pao da jedan. Evo. Jao, 3 sam pao ljudi. U onom klipu sam imao 1 like, tako da sljedeći put ću imati verovatno, sad ću verovatno imati malo više. Ej, sad 2 zvezdice sam doskupio. 3 ljudi, nešto me neće. Malo pred me išlo malo bolje. Ej, 2 podova ljudi, ovo je što. Ne valja, ne ide mi kako treba.
ovdje je 0, i to je bilo to. Šerujte, lajkujte, subscribeujte i ćao!